Gle, ponovo za malo. Pa da, nisu mogli više, evo, mi smo znali juče šta će se dogoditi na utakmici. Prepostavljali u stvari nismo znali da će da bude neka krađa, ali da će da bude baš tolika krađa i onakav blam srpskog fudbala i ljudi koji odlučuju šta će da se desi na utakmici, da ja to u svoje 35 godina u fudbalu nisam vidio. Otišli smo na utakmicu, bili smo spremni na te detalje, ja sam spremio igrače da paze šta rade u 16 metara, sudija će čekati sigurno prvu situaciju da im pomogne, što je on i uradio u 46. minutu, svirao jedan penal za domaćina, naš golman je odbranio, nastavila se utakmica, ljudi više nisu imali rešenja, mi smo lagano preuzimali inicijativu, kako smo prelazili centar, tako on zaustavio naše napade, izmišljao neke faulove, i u 90. minutu kada je već sve isticalo, prva lopta koja je pala u 16 metara, naš štoper Darko Vasić izbija loptu aut, igrač pada pored njega, on svira penal 90. minutu. Nije valjda ponovo. I smejala se i publika i posmatrači koji su bili na utakmici. Njihovi igrači su se smejali, čak su dolazili u situaciju, razmišljali su da promaše taj penal. Kaže, makar ispali iz lige, ovo je stvarno smešno i nema smisla. Mi smo napustili utakmicu na neko vreme, na nagovor Vidojka Panajotića koji je bio isto kao posmatrač, da nas ne bi kaznili posle toga ako ne nastavimo utakmicu, mi smo se vratili, šutnuli su domaćini penal, sudija odmah svirao kraj i završilo se. A ko je taj čovjek? Pa to su ljudi koji nam je sudio ovde protiv Babušnice, koji je isto gledao koliko toliko da nas ošteti. Da li on hoće nas da ošteti ili pomaže drugim ekipama, ja stvarno ne mogu još da shvatim čovjek šta ima lično protiv nas. Još kad sam se pojavio na terenu sudijska trojka i delegat, ja sam znao šta će da bude, ali mislio sam da ćemo da izdržimo. Međutim, ja opet kažem, onakva sramota i onakav blam i onakav penal da se svira, pa to ja nigde ne znam. Odakle taj čovjek? Pa ljudi su iz Zaječara, delegati iz Bora. Opet kažem, ne znam čovjek da li ima nešto protiv Senjaka ili pomaže drugim ekipama. Čak su i posmatrači. Ja bih rekao jedno i drugo, mada oni tendencijozno su da bi nekoga spasili, moraju nekoga da razbiju. Vaš su razbili u korist nečije. Pa tako, ja imam neke informacije da on još pre mjesec dana se hvalio ili rekao jednom čoveku tu iz Pirota da su sudijske organizacije i te nekolicina sudije iz te lige rešili da Senjak izbaci iz lige. Mislim, ja to nisam verovao jer ne znam šta oni imaju protiv kluba koji se sportski i bori na terenu i van terena i muči, da kažem ovo, da sve izdrži, da se pojave jedni ljudi i reše koja će ekipa da ispadne iz lige, ali na onakav način, ja opet kažem, ono u životu ne se vidi. Dobro, Vidojko Panajotović je reagovao, napisao nešto? Jeste, čovjek sigurno je reagovao, rekao je da je video sve, prijavit će tamo gde treba, da neće to tako da se završi. Čak i smo mi tražili posmatrača, čovjek je došao iz Vlasotinca, što je meni isto neverovatno, ako mi tražimo posmatrača, on treba da stoji negde sa strane neutralan, on je stajao sa ljudima iz Knjaza, sa tim tamo sudijom, ne znam kako se zove, iz Super Lige, iz Prve Lige, ne znam. Čak stoji posmatrač na utakmici, njihov čovek iz kluba s njim psuje naše igrače tokom cele utakmice. Posle utakmice i on prizna da je prvi penal kao bio, drugi penal sigurno nije. Dalibor Manojlović, sudija, koji je bio isto prisutan na utakmici, izvinjavao se meni posle utakmice, Gile, izvini, ja stvarno kažem, ne znam šta ti kažem, ovo je smešno, evo ja ću sada kažem da prijavim tamo ovo što se desilo. Znaš kako se kaže, nemoj da me braniš, sve me ubiš. Tako. Ti ljudi koji su i vjerojatno završili da se to desi, su posle pričali da nije bio penal, ali džabe, ljudi su dobili 3 boda, mi ćemo najvjerojatnije da ispadnemo iz lige i to je to. Pa dobro, šta je ostalo, kako su vaše razmišljanja sad, Knjaz nije u nekoj opasnosti? Pa jeste, oni su bili da jedan bod ispod nas posle jučerašnje utakmice, sad su nas pretekli na tabeli, verovatno će Bogovina da nas pretekli. Pa to je to, da nas igra. Lužnica isto završava na svoj način utakmice, tako da najvjerojatnije spadamo iz lige, ja sam to rekao. Ali sad, krivi smo i mi malo, ja ne mogu sada bude, znači, dosta smo utakmice izgubili kod kuće i odigrali nerešeno, znači mogli smo da skupimo još bodove da ne bi sad došli u ovu situaciju. Jesi imao kompletan tim? Da, bili smo u, tako reći, najvećem sastavu, falio je tu Jotić, međutim, jedan igrač. Jesi imali prilike, ili on nešto vama u napadu zaustavlja? Mi smo se branili juče, otišli smo, znači čekali smo iz nekih kontranapada. Sve što smo krenuli u kontranapad, on je izmišljao faule, vraćao za nas faule, zaustavlja igru dok se oni vrate, dok se nameste odbranu i tako. Nije nam dao uopšte čovjek da pređe na centar. Još jedna sramota. Sramota, ja sam rekao juče, bio sam mnogo izneviran i još sam pod utiskom. I ne znam da li da nastavim više da se bavim, jer stvarno više nemam ni živaca ni za ovo što se sve dešava.
Sramota, bruka. Sramota, strašno. Opet,